15 akademskih minuta i možemo da krenemo. Večera smo se okupili, u stvari pre svega, dami i gospodo, pozdravljam vas u ime svih zaposlenih u muzeju. Večera smo, eto, imamo priliku da vidimo jednu izvanrednu izložbu gospođice Jasmine Milošević iz Zaječara i ja se zahvaljujem publici što se okupilo u ovolikom broju. Međutim, ono što ja primećujem jednom kratkom anketom, to je da to večito rivalstvo između Zaječara i Bora, ove večeri je u korist Zaječara, zato što je ovde više prisutnih Zaječaraca nego Borana. Ja moram da vratim ovaj lopticu, da ovde ipak više ima Borana i ja sam njim više Ja bih nešto htela samo da kažem, pitala sam i gospodina Sotirovića i gospođicu Milošević za dozvolu o tome, uopšte da se malo osvrnemo na naš rad i na nešto što nas čeka. Pre svega, htela bih, znači muzej je pre svega jedna neprofitna organizacija, odnosno ustanova, i merljiv pokazatelj naše uspešnosti je broj posetilaca, odnosno publike. Naša prethodna izložba je bila izložba Staro i nestalo voće Srbije i mi smo, eto, imali 1400 i preko tog broja posetilaca tokom trajanja te izložbe, to je što je izuzetan uspeh za nas i ja se svima zahvaljujem koji su došli u muzej i obišli tu izložbu. Ta izložba putuje dalje i ide u Negotin. Ono što nam predstoji posle tokom trajanja ove izložbe, bravo! Bojim se da pamćujem. Tako da, Jasmina Milošević, ovo što radi je prosto nešto što do sada niko nije radio. Mi imamo, istoričari umetnosti, jedan onako zadati element. Znači, ako neko radi nešto što niko do sada nije radio, to je ono pravo. Znači, ona se vezuje za mnoge stvari. Znači, ona se vezuje za jednu vrstu umetnosti koju, kada je ona predstavi, to više nije to. Znači, a to je upravo u istoriji umetnosti, znači tada kada uradite da to više nije to, da je to drugačije, vi ste napravili jedan prekret, jedan potez napred i ja bih voleo kada bih mogao non stop da otvaram ovakve izložbe. Tako da želim da Jasmina vas pozdravi i da vi uživate u ovim slikama. Ovde ima mnogo toga o čemu ima da se priča. Znači, mnogo toga. Ja bih samo da kažem, pre nego što nam se naobrati, to je da se pre svega za ovu izložbu zahvaljujem gospodinu, odnosno našem kolegi Novici Stankoviću, koji je izvanredno odradio grafički dizajn i sve ono što su štampane publikacije, znači to su njegove kreacije i zaista je to izvanredno uradio. Izvolite. Ja se zahvaljujem svima koji su došli, pošto sam se potrudila da pozovem i ljudi iz Bora, prijatelje, i ljudi iz Zaječara, prijatelje, ljudima iz Bora, puno hvala što su došli, i ljudima iz Zaječara koji su izdvojili vreme i snagu energiju da dođu na ovu izložbu, hvala puno, hvala i novinarima koji su bili, a sada da se družimo. Znači, to se Slikaj nas!